Gospodine potpredsjedniče, dame i gospodo, gospodine ministre, moram da vam kažem da je veoma loše što ovako važnim pitanjima posle 5 godina jedne prakse ili 4 godine nijeste stisnuli petlju u političkom smislu i rekli da ovo ne valja, ićemo sa drugim konceptom, nego ste došli do parcijalnog rešenja. Nekada je pod Ministarstvom unutrašnjih poslova bila policija. U nekim zemljama okruženja, kao što ste rekli na odboru za bezbednost i odbranu, je to rešenje i sada. Ovo je pola-pola. Uočili ste jedan segment da nije funkcionisao dobro, to je unutrašnja kontrola, nijeste s njime zadovoljni ni vi, ni javnost, nismo ni mi zadovoljni. Ta unutrašnja kontrola je zanemarila činjenicu da je policija vršila torturu, zlostavljanje i mučenje jednog broja ljudi, što, nažalost, za Crnu Goru je napisano i u nekim međunarodnim dokumentima i ove i prošle godine. I umjesto da se kaže da to je bio loš segment i zbog tog lošeg segmenta ćemo da izaberemo i drugog direktora policije, vi ste napravili kompromis koji za Crnu Goru nije dobar, a taj kompromis jeste, bilo je stanje loše, direktor će biti direktor, ali će pod kontrolom ministra i socijaldemokratske partije da to unutrašnja kontrola bude. To nije dobro. Drugo, što je veoma loše, jeste, pa valjda se vi pitate pod broj 1 oko toga zakona. Ja sam čuo od kandidata za direktora policije, koji još nije direktor policije, treba da prođe ovaj segment na odboru za bezbjednost, da u njegovim programskim rešenjima je donošenje novog zakona o policiji. Čuli ste ga i vi, jednako kao i ja. Pa mislim da to njemu ne pripada. A posebno ne u trenutku kada jedan segment ne funkcioniše kako treba. Kakav će to koncept zakona da bude? Da li će on u tom konceptu u kome će raditi vrati taj unutrašnju kontrolu kod sebe ili ćete vi uspjeti nešto da pribavite za vladu koja ipak odgovara za ono što radi i direktor policije? Na kraju, vi ste programom vlade predvidjeli za ovu godinu u posljednjem kvartalu da se donese novi zakon o policiji, koji bi uvažio novi ustav, ali prije svega zakon o krivičnom postupku i neke druge zakone u kojima se tretira između ostalog nadležnost policije. Dakle, manjkavost ovoga projekta jeste, i zbog toga je neopravdano ga podržati, jeste što nije integralan. Ja lično pozdravljam što ste izuzeli to pitanje od direktora policije i stavili ga u svoju nadležnost, pri čemu ste preuzeli odgovornost samo za taj segment. Vi ste politički odgovorni samo za taj segment. A parlament treba da se pita kako će vaš da kontroliše za taj segment. Mimo interpelacije, nego na drugi